Pomnili smo nakupiti novega, sem ga dal polnič, zmožil se nič ne pomnil. Ja, tle smo. Jel izkliče starega, mora biti si tiho, veš, mano. Ja, to je cvet, ko je. Tej! Ja, ajde, ta, čao. Šta, Jeliću, kad ti zoveš, svi čute, jebote. Sigurno! Ti trebaju da čute da kad ti zoveš. Čekaj, ja malo legnem sad. Šta ćeš ti leći? Pa vozio sam šestor pičke ti matana. Sjedio si šest sat. Zekaj ti si najviše vozio 15 minuta. Još to si bio u gužbi. Tako radi direktor. Kaj se radi to pišu? Po tvoje. Kaj ne znaš pali telefona, vraži. Gdje se u njegu spio. Leta, erotik show, ne? Dobro, vozim. Segi za stonu. Sada će gledat malo se kad vam spajte. Muku si hot. Erotik show, ne? Mi Slovenci! Mi Slovenci! Mi Slovenci! Mi Slovenci! Intervju, Daki. Ve tam povedat. Very well. Metallica, moj dobar drug. Da, Jeličeš, šta je?
Evo ih. Tega šopa, šopa, čega ti gledam. Pa gledaj mi za ti masak. Te budalo. Kakšni, kakšni pusanci. Kakšni pusanci. Ne znam kod to. Šena šminka, utegnuto dupe tvoje, sada prevo čeka. Ja bi voleo da tebe vodi svaki dan u mrak, ali ja sam za tvoje. Ajde, šprici ga, šprici ga. Šprici ga, šprici ga, nemoj. Gdje ga posadite, gdje ga moram. Zemoš dva, zemoš dva. Da, da, kaži neko. Da, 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 da. Kome sjebe, mole, kome sjebe. Ega, tak, tak. Sedištu od kože, ono ne voli da štedi. Kad zarađuje dobro i donosi ti pare, da unovčiš teo, to je tema priče stare. Za ljubav ti si čula i iz nečije priče, to za druge je ljude, to se tebe ne tiče. I nikada bolje nisi imala snove, tvoji snovi su prosti u vidu brda love, ti si... Ne, kaj spet je na snemanje, pa ti zontam ona... Nema.